znam ja to sad. Ja to znam sad izaći. Odmah ovdje, znači, se prestravaš. To ja znam, narode. Evo nas narod. Gdje ste ljudi? Idemo da trošimo pare ponovno. Idemo u Kaufland. Idemo nešto da kupimo. Dok god ima plate. Dok god ima, znači, do nula. Do minusa. Ja sam po prvi put, znači, mukla džemper nos. Kiša se ispadala. Jeste vidjeli ljudi šta ono bilo u Dubaju juče prekuće? Katastrofa, ja? Ja, baš mi se iću u Dubaju. Ja, mi misli baš u Dubaju i sad, evo. Ono poplave. I ja zamislim, Mirze je otišao u Dubaju. I kaže, jedva čekam. Šta tebi nije jasno? Jedva čekam ovaj, da dođem u Dubaju i kada da ugrijem. Da izvinete, D. U. P. E. I kaže, Dubaju je ono poplava i pljus. I to ne da se kaže u stranom do potoka nikako. Ovaj. Tako da, eto. Dešava se, znači i tamo i kiše i poplovi to. Tamo i van. A kažu da je izazvano nešto vještački. Da. Neki oblaci iznad Dubaja da bi pala kiša jer je previše ovdje bilo toplo već. I to je izazvalo sad tu ovaj baš ogromnu vremensku nepogodu. Samo nek se igraju. Da. Boga. Da su izazvali previše, znači sve će previše. Sve to njima po nosu se. Da. O čovječe, auta im u vodi, garaže u vodi, prvi kuće neke tamo montažne. Samo krovovi vire. Znači, jel moguće da je ono liko baš? Ne moguće. Ne znam. Possible, possible. Da. Eto tako. Ugodnih 8 stupnjeva. Jel 8, dobro je da znamo 8. I ne pada kiša. Ne pada, znači kiša je prestala napada. Idemo sad brat one puževe. Jesi ti kad išao ti ovaj kupit puževe? Jesam. U maju? Da. Jel da, i mi smo kao djeca. I onda ih zatvorimo ispod nečega. Do Đurđeva je fora, posle Đurđeva. Posle Đurđeva, da. To mi smo isto išli, čoveče. Ali nismo mi nikad prodali, ne znam šta smo radili s njima. Skupljali ih i onda šta uradili smo, ja nemam pojma. Šta uradili? Ne znam, bila je neka zadruga otkupljivala, ali šta ja se ne sjećam. Šta uradili? Šta uradimo, ne znam šta smo radili s njima, ne sjećam se. Bacaj se na tavu, šta će biti? Pa ne znam da li, moja mama im se ne zna to skrivat, nije ona pravila to. Ne znam šta smo mi radili sa njima. Ali ovo je bila jedna teta Vera, ne znala spremat. Ona mene prevarila da je to, da od mog tate ujna to je. Ona je sprnjavala. Teta Vera specijalista za spuževe. A ona je tamo kao talijanskog nekog porijekla bila, ona je pravila te puževe. I ona me rekla jednom da su oni kao, kako se zove ono, od kokoše, želudac. Da. Od kok, to da je kao, da su pileći želudci, kao da probam. I ja probala, mislila stvarno da su pileći želudci, oni bili puževi. Ali ona ih je tako lijepo nekako pa, spremila. Pa iskreno ti kažem, bolje da ti rekla da su puževi nego pileći želudci. Pa kako si to? Pa šta ja znam? Pa dobro jedu se želudci. Pa se ne znaš šta je gore od toga. Pa jedeš ti bubce. Pa to su bubci. Pa bubci, da. Pa to su kad ti bubci. Ti kad kažeš pileći želudci, to mi nekako... To ti je ružno, jel? Katastrofa. Bubac mi nije ružno. Pa bubac i želudac to isto. Ti govoriš bubac onak što ti je kao ljepše. Ljepši naziv. Genal. Tako da idemo da nađemo somat tablete za mašine. 7 ugodnih stepeni. Ja mislila 7 eura tablete, 6,44 su tablete. Temperatura pada. Danas je padao snijeg, ljudi. Padao snijeg, ja nisam vidjela. Sa kišom. Ti vidio, eno flik iz busa da negdje. Padao je snijeg sa kišom zajedno. O, znači tako. Jel, jarana, što se pozdravljaju. Jarane, jarane. Evo celje. Celje Citroen, slaže se, celje Citroen. Ima li miševu u garažu, paldu ga, da vidimo. Vidjel se miševu. Evo mraka još. A nije još mrak, pa ne vidi se. I kada smo se pretplatili, kao. Je, ali je slijepo, kad dođeš nema guži. A, pa nema ni danas sigurno. Majke.
ni sinoć nije bilo baš super. Joj, čim je mali auto, neka je kilavuša sigurno. A kako znaš? Evo stani ovdje gdje su i golubovi. Čim su mali? Evo ovdje. Na rikverc. To ću ovdje. Hoćeš baš kod njih. Ali imaš tu mjesta, vidiš da otvori. Ovdje su jako dobri parkinze. Evo ako. Evo i Krk 2. Jesu li sad poskupli, čoveč? Vidio ovo, na akciji 4,5. Kako su poskupli? Bili su oko 3,5 prošle godine. Sad su na akciji 4,5. Možemo popriječiti ako nećemo nešto više. Ajmo. Ajmo popriječiti. Ajmo na friku. Evo, kožne hlačice. Kako je ta gore kožna? Šta u nju ide? Ta gore kožna, kako je ona? Zato što je sad ovo, 4,5 €. Ovo je za kofe. Koji? Ovo? Ne. Ovo? Ti si onda platio 8. Ne, manje. 8 si ti? Ili 5? 5 si ti ovo platio. Ne, mogu sad kao ovaj da si... Koliko je? 35? 34? Bench torbica. 13 eur. Pa uzmi, moraš uzeti. Hm? Jao, kako dobro kvalitet. Ali duge. Duge, duge. Umine. Puma, puma. Evo li se dole, dobre. Ove su ti dobre. Ma neću te, hoću ovo. A, hoćeš malo. Ali nemam te. Ove plitke za tatke. Ja, plitke, skroz plitke trebaju. Genc, genc. O, evo ti plitke, evo ih. 4,5 € još, što su ove dobre. To je od majmuna. Od bambusa. Da, ali jedne. Da. Jedne, ali je baš kvalitet. Jedne, ali... Kvalitet, kvalitet. Da. Šta li A? Kvalitetne su. Evo te ove pumine. Tri para 6,5. A ove? 39,42. Ne, ove su tanke, da su kratke. 7 € troje. 7 ojrića. Draj štuk. Da, to su fine baš. One su na one nove tenice. O, na nove tenice. Sada vidimo novu jaknu. Nisi pokazao novu jaknu. Koji je marke? Marke 100 evra. Marke 100 evra. Marke 200 maraka, jel? Puma plitke. Troje imaš, ovi su 4,5. Četiri i pol, a te? Puma? Ovi se mamice ne znaju ovo. Ali meni se generalno dobijaju. Ne, ovo su ti pamučne, ovi su bolje. Dobro. Ja, ovo su pamučne. Pamučne, dobro. Pa da radi za malo paprike. Ajmo. Ajmo da nađemo. Šta? Nema više taj broj. Nema više. Ja to vidim, znači mi nalazimo trebalo. Nađemo jeftinije, uzmemo jeftinije. Da. Uzmeš jeftinije. Ne poliramo se ništa. Ajmo. Što bi ono, po 4 evra i 13, koliko evra, a ovdje je 9. 9, 3 para. 3 para. Da. E, gdje nam je kola? Jel dole moramo ići po kolu? Moramo ovamo po kolu, da. Mama je kola. Evo pivo. Kako li je ovo pivo? Ja nekad voljela ovo probati kako je.
Je li to isto pivo ili? Evo, Heineken. Evo je. Ali samo zero. No. Samo zero, gdje je obična? Evo je, jel to? Evo je. Ne, ovo je velika. Nećete. A? Nećemo velike, hoćemo male. Kako nema? Ovo 85. Ha? Paket, hoćeš to? Pa da možeš na sebe posle. Ne, 85 je komad. Fant je 25. To je 10 komada. Jest. Izađe euro 10. Ajmo naprijed još gore. Ajmo gore naprijed. Da nađemo kunu. Hoćemo koju light ili zero uvijek? Ne voliš zero light. A vidi, obično je nema. Kako nema? Ne znam. Evo Pepsi u flašici. Pepsi. Pepsi. Pa što ja volim bez? Bez. Bez sećera. Fanta ima. Fanta ima, vidiš. Uži, tako je Fanta. Ajde. Ako je Coca-Cola. Neka ima, šta je to gore, Coca-Cola, limunada? Pa ajde, vidiš mi Fanta, šta? Ali gdje je cijena, nema cijene. Nema nigdje kule. Ima sve energetska. Pogledajte koliko ima energetski. Napitak, ledeni čaj, suk od luberice. Koliki su smoki. Nisam čak ovdje u ovaj red nikad ne dolazila. To je sve ovako za partije ili za dječje rođendane. Nema. Šta je ovo? Neki? Je li energetsko ili je ledeni čaj, nemam pojma. Nešto tako slično. Ništa, idemo. Nema. Ostaje se upravo od kolica. Ovo da vidim, mislim da smo sinoć našli dole kod frižidera. Negdje. Nešto je bilo na paleti, ali ne sjećamo se. Šta? Je li bila negdje tu? Kola, Fanta, nemam pojma ni ja. Negdje smo usput zgrabili. Kolika bombonjera prijela? Sad nema. Nema, jeste bilo ovdje na sredini, ali nema se. Nema. Nema, ovdje je bilo. Ništa. To je to. Nema. Koliko sam ja plaćala najveliki kiriki? Ovdje je 6,79. Ne sjećam se sad koliko sam ja plaćala najkad sam sve kiriki kupila. Evo ovaj čips, 2,49. Šta ima ovdje?
kakve moje zanimljive. Kao sve zarošti. Baš je super. Odlično. Ali boje su baš fora. Nema. Idemo. Idemo dalje. Evo sad je. To je taj, to je taj. Da, ali ovo je, vidiš, su pronijeli meta, a ovo je onaj obični. Aha, to je taj, nema veze, to je to. A ja mola jedan ovaj, ja ću mola jedan, nema jedan i ovaj. Hoćemo, hoćemo, hoćemo. Mi imamo običaj, nemamo sa limunom. Kući sad imamo običaj. Vidjet ćemo ovo. Daj sebi jedan sa limunom. Isto, vidiš. Da, da, da. Da. Ne, nemoj ovaj, ovaj nije na akciji. Jeste. A jeste i ona. Da. Super. Oba dva su. Da, oba dva su. Sa onom mojom 22%, 7. A, doći 6,99. Sad, kad si. Ništa. To je to. To je to. Gdje si imao mekšivače? Šta je ovo? Kakvi su? Sofin. Taj mogu biti dobar. Na vešu će manje, znaš. Da se osjeća. Hoćeš? Hoću. A. Ja mu reći na našu pazu. Da tu ću. E, ajde. Hoću neki sadovi. Hoću. Rolon ti je ovamo, ali imaš sad, znaš da smo nakupovali prošli put, baš dosta. 2,25 su sad ovi tvoji. 2,25 su sad. Mislim da imaš još 3 nova. Pa, to ti misli. Da, ja mislim da ima 3 nova. Ajde. Sladolečić, 3,69. To je to. Idemo. Može ovaj? Ajmo ovam, evo ovdje ćemo se. Koliko je? 32 evrića. Jel? 32,46. Da, vidimo. To nije prošlo. To nije prošlo. Kako? Jeste, prošlo je, vidiš, 7,90 minus 1 euro na ove
somat tablete smo dobili. 6,99. Prošlo je sigurno. Nakon što je otkucao račun, neću s ovim da pravi. Ne znam. Nešto je prebacilo, no pa se tamo. Vidi da nešto je prebacilo, pa se na kasi. I onda je prošlo. Zima je samo u garaži, jel? U Vinterci. Se auto zagrije. Ti se smrze u Vinterci. Smrze se, ja. Svirač. Krenuo kao klavijaturista. Pa i ja sam u džemperu, šta hoćeš? A 6,5 stupnjeva. Pa krenuli kao klavijaturista i kao pjevačica. Da. A napolju 7 stupnjeva. Da. A napolju za uneni čarapa. Ova malo prije vata za kolu na polici, ova je pogledaj samo na vrati. Samo mi pogleda. Ovo dvoje. Kak se ja vatam za što god hoću ti ništa? Ti mene malo mrko pogledaj. Ne bi li ja šta ostavila? Ja zašto se god uvatim? Pa što će, pa mene ljudi na marketu, ja sam naiđem kraj kasi, ona klik račun izvedi. Ništa me ne pita. Ništa te ne pita, znači ne moraš ništa ni vadit. To ću. Da. Tako da. Nord. Juh, ja sam zadrevala. Koliko ima sati? 7. Sad znači kafa, sladoled, kupanje i spavanje. Sve po redu. Da. Kafa, nisam htjela da kupim ovdje sad iza prate, pit ćemo lijepo kod kuće i sladoled. Ja volim pit kafu i sladoled, ne znam što to. A to nije dobro, vruće i hladno. Ali volim, jedim sladoled pa malo zalim se to. Kališ, želdac jedan. Ili zube. Treba samo bez vedice da bude WC blizu. Ma ne smeta to meni, šta ja znam, kafe znam. A kako onda piješ onaj ice kafe? To isto par kuga sladoleda u kafu ide. U toplu kafu ili u ledenu kafu, ne znam. Možda u ledenu kafu. Ti jednu pjesmu pa drugu. Sad nastavi Bosno, Behar, Pro Behar, treću. To s čeo gorivo? 1.86, a dizel. Super 1.76. Po dobro cijenu. Dobro je 10. I hoćemo sipat u Austriji kad krenemo. Ja ti sipaš ono skuplje. Hoćemo sipat u Austriji? Da. Hoćemo. Na onoj našoj tankeštele. Istraj. Ja. Na onoj našoj tankeštele. Pumpici. E, imamo li mi na računu? Za švajcarsku. Imamo 10 franaka. E, super. Ekstra. Eno, ode bud za nekud. Sarajevo, jajde. Znam da, ali uvijek dol bude na izlazu. Šta? Da idem dole izaći. Ajmo dole. Ajmo dole, bliže nam je. A već je reći. Bliže nam je kući. Priko, preče okolo bliže, no? Pederske jaknice, smrza se kod dupe je pen. Nije znači još za jaknice. Nije do maja do za jaknice, kak? E, su svi požurili. Ljetne gume, felne. Svi stavljali. Kad snijeg krk. Da. Tačno je. Hrvatskoj snijeg bijeli se dobro. Nemoj se zati, pa nisam ništa ulazila na internet Bosna, da vidim. Bosna tamo isto onaj dio, zapadni dio tamo, ono, gdje uvijek bude. Ono. Aj, pa nisam imala čoveče vremena. Snijeg pao čoveče. Nisam čoveče, čak ni na pauzi. Snijeg pao ove godine od rakije, nema ništa. Na pauzi sam uređivala, znači video, nisam ništa ulazila, znači da vrame. Gledajte ovo, šta ti meni radi sa ovom? Šta ti meni čovječe radiš? Šta je to? Šta je to? Kako je to smeće? Ne znam. Sklanjaj to bolam. Nisam ti to ja ništa. Sklanjaj bolam, potlućemo se, sada znam. To ti neki prah. Evo ga ti, nemoj. Čekaj, zavizana sam, ne mogu se dohvatiti. Preginji se, ne interesuje. Ne mogu da hvati to. Kad se odviješ, stani. Sklanjaj mi to bolam. Nemoj mi te priče. Kad se odviješ, imam priče. Nemoj mi te priče. Tu ti je ušao behar kad ti je bio otvoren prozor.
Klavijaturista, jes čuo? Klavijaturista. Eto sad i ti obiš. Pijet, otvorim prozor i onda je ušao. Ovo se u vožnji dešava, znači kaos. Pa jel moram? Olka stomačina, ne mogu da se sagnem, jebem. A ne možeš, zato što je zavezan, kad povučeš se... Nemoj se tješiti, mogu da se sagnem zato što imam stomačinu. A... Pa, ali ne možeš od pojasa. Ako ćemo iskreno da pričamo. Čim se nagneš, on zategne. Ako ćemo da lažemo narod, onda ću da kažem ne mogu zbog pojasa. Ja ne mogu zbog pojasa. Nije tačno ljudi, nego ne mogu zato što imam stomačinu. Šta sam htjela reći? Danas nisam ništa, zato što sam pravila ručak pravila baklavu i nisam ništa. Kako me stresira odmah kad vidim u prljavu. Ja sam se stresirao. Kad bi stres se fort. A ne, isključila sam ja, pa onda radim. Kren za kren. Ne, isključila sam. Nisam ja ništa bolja, ja sam u... Ja sam u džemperčiću. Eto. Za čas obavi smo. Pa nismo ostali 15 minuta. Moramo kada mikrofon da se ljepše čujemo. Mikrofon, e možemo, to je sljedeće. Jo, nema niko. Tu, bravo. Mein Gott. Et, koliko zgovorio, ima, nema više. Amen. Jesu dobro ove marance. V5, jel? Ono šest. V5. Zatvor lijepo da sam. 30 komada. Istisne, fazbu ti onda. Znao kako ide, nemoj ti učiti mene. Moram, ali si ih poderu, tako da nije do mene. Žao mi, ali nije do mene. Poderu si ovdje malo. Ljudi. Oni meni traju koliko hoćeš. Traju koliko hoćeš, traju 7 dana. Kako briskaš. Koliko hoćeš. Gdje će ti trajati koliko hoćeš. Traju ti koji imen one okupatoja, ja šta god brišem. Prste od pudera, čep od pudera, pumpicu od pudera, pošpricam po lavabovu, brišem, dlake po milaniku kupim, sve živo sam i maramicama. Znači traju mi 3 dana, 4 maramice. Eto je ljudasko. Krke. Koliko su te zgrade stare, pogledaj ove. 300. Ono, krov samo i odmah zidovi. Nema ono ništa malo prepusta. To je evo i ovo isto ovdje, vidi. Krov i odmah oluk i zid. I odmah nema to. Ni malo prepusta. Ono, krova preko. Štirli na gredama. Meni kad priđe četvrtak, meni je odlično. Tebe već vohanen. Imaš ti još. Imaš ti još 2 dana arbajt. Ne, ja sam skraćeno, preko sutra još skraćenije. Aj jebo ga ti. Hajde ba neki dej. Fusen. Sad sam učila u prugah šta znače ova... Registarske oznake. Da. Kad ima jedno slovo, to je veći grad. Kad ima 2 slova, to je malo manji grad. 2 slova. Kad ima 3 slova, onda je to neko malo veće selo. A 4 slova, to znači nije u Njemačkoj. 4 slova, nema 4 slova. Pa zeba. Nema sa 4. Ima sa 3 slova, to je znači neka mjesna zajednica. Aj, nećeš ti, jel? Neće, onda se nemoj pomjeri, da se. Neće. Jaj, ti. On je dostavljač, pici. Ja. Gdje će se on pomjeri, čoveč? Skine, ja treba vidjeti što dostavljač. Eto, dođo smo. Dođo smo, obavi smo. Ona velika vrećica nek stoji u gepeku da možemo iznijeti brašno pa dođemo tamo u šlajt. Što sam se pokvarila vrata? Jedne strane. Ili su namjerno to stavljati? Ja ulazim uvijek ovamo zato što je šire. Nije šire, ali je... Pregledni, lakše za ići. Pod pravim uglom ulaziš. Aha. A tamo moraš malo da zakosiš auto i ogroman rizik da zakačiš felne na igričnjak. I još da se pali rasvjet. Kao što bih ti rekao. Da. Ljudi moji, idemo lagano. Like, share, subscribe, ovo ono. Eto. Niste mi odao. Nisi pojavio, ako se pojaviš, bit će like, share, subscribe. Aj, sad. Ne, možeš svaki put. Sad se pojavljivat, neće ženti. Rn. Pa neću se ženti, pobogu. Pa nećeš, soženjen se. Kao mama ga živiš.
Da je novo vinter, to kaži. Ljudi, obukao sam jaknicu, krenuo sam isto klavijaturista, napolje, a napolju 6 stepeni. Idi vrati ti nju. Znate kad klavijaturista, kad svirači dođu, pa ono... Svilena jaknica. Mršava obučenija, a napolju minus 15, tako sam ja glumim. Glumim nekog svirača. Joj, što će se sad zaglaviti u garaži? Što ćeš... Daj, izađi. Nisi dobro zaišao. Nisam dobro zaišao. A, idi ponovo, idi s početka. Joj, ode vozačka. Idi s početka. Nisi lijepo zaišao. E, sad jesi. Pa ne mora biti ono od mene, to do glavi nikad. Možeš ti izaći? Ma, ajde, mogu. Može, dok nismo tamo. Idi mi iz kola, kad sam rekao. Ćao, idem. I ponesi ovaj svoj telefon. Nije, to se meni čilo zbog šara. Ljudi, opet kiša. Kiša, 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 kiša. Jevi me miša i kiša. Da, ovo će biti fino nam vrijeme za vikenda. Da budemo u Švajcarskoj. Trabajčić mi je odal, nema veze. Imam busićak za 5 minuta. Ne znam šta će biti ovdje. Ovdje čisto nešto na 100%. Nisam džabe ovdje. Preko pali. Ne znam. Ja sam ispod kratkih rukava, preko jakne sam. Ali dobro. On ne veze, doću očeras, neću kasno. Tako da. Dobro je to sve. Nismo se još ništa ni spakovali. Ja bi mogla možda večeras svoju garderobu spakovati. Ma nemam šta ni nositi, poniću. I džamu i jednu garderobu samo još. Suprug sebi neko spakujem uvijek. Sebe sam pakuje, ja sebe sama pakujem, tako da... Tu nema dileme. I nema problema. I da, isprobali smo baklavu. Suprug koji ne voli baklavu kaže, baklava je predobra, premekana. I nije puno slatka. Meni je, znači, dosta mekša od prošle. I dosta slađa mi je sad od prošle. Ajde sad, ne znam, ali je lijepa, ukusna je, valjda i zbog one plazme i nešto, ali svaki put mi nekako izađe drugi ukus. Nekad stavim plazmu, nekad stavim mljevene ove, kako se zove, lješnike nekad, tako da mi svaki put ispadne drugačije, ali super je stvarno, ukus je fenomenalan. Višta, idem sad, nisam stigla sinoć urediti video, da imate za vikend, gledate. Pa vidjet ću sad pola videa, sad da uradim, a pola na pauzi i još jedan večeras i da imate onda za subotu i nedelju da gledate, a mi ćemo biti odsutni. Ljudi, 3 stepene, ja mislim da pada snijeg, evo upravo sad pada snijeg, evo vidite. Znate? Snijeg. Bože, svašta. Znači, 19. april i snijeg. Eto. Da se zabilježi u tefter. Kad je pao snijeg. Ali neće ostati, naravno, topći se, pošto 3 stepena. Nije minus. Ljudi, kako nevrijeme. Leda. Pogledajte leda. Pogledajte leda. Jao, led se bijeli. Sve se bijeli od leda. Ljudi, šta je ovo? Šta je ovo? Kako je ovo zebancija?
Jeste vi vidjeli leda? Što sam ja vam snimala? Znaš šta koliko on padu? Ja čujem nešto udara. Ovaj, ja na poslu. Ja na vani led, čoveče, led ubi. Znači, što kažu u Bosni kod nas, lopatom zgrtet. Eto. Evo meni idem kući. Zima je, znači kod mene ispod jakne kratki rukava majica. Znači sam obukla neke one malo kraće, ne znam, ono do članaka, znate kako. I dole patike i kratke čarape. Po člancima, znači, ubi vjetar. Jesam se i obukla. E, a i obukla majicu kratki rukava, rekao, ajde, danas će valjda biti malo topli. Međutim, ništa. Idem sad kući, sad ću naći neku kutiju. Da tetke mogu spakovati baklavu da ponesem, da ne nosim neku tepsi. I eto, večeras ću, ja mislim, pripremiti garderobu i tu. Da nam je ovaj lakše. Suprug je možda već sve pripremio. A možda i nije. Možda on malo lego spavat kada je došao. No sad nije spavao, pisao mi. Nije spavao, sigurno. Imamo veš sušilci. Vjerojatno da je tu završio, riješio. Eto. Idem sad. Baš je hladno, šta je ovo, ljudi, kad će proljeće? Gde ste, ljudi? Evo mene, kupala se, obukla se u pidžamu. Nisam još, ljudi, ništa pakovala. Kontam da sad izvadim ovu baklavicu. Eto, ode mi dobro. Oh my god, moram ići naći kao opet. Eto. Mislila sam da sa ovom špakticom bar možda mi je lakše. Tu. Šta mislite? Da ovako, da mi ne ostaje ništa. Sad ćemo da vidimo da su dobro izrezane. Ljudi, pogledajte vi. Baklava je, znači, prva liga. Prva liga. Sočna. Preukusna. Znači, tetka se toliko obradovala sinoć kad sam joj rekla, rekao, nosim ti baklavu. Prvo nisam htjela ništa da joj govorim. Rekao, ne znam ko ću uspjet ispoštovat. Hoću li ovaj završit? Premedeno. Ajde, rekao, ako uspijem da napravim, onda ću joj poslati sliku da sam napravila. Opa, i eto, uspjela sam. Op. Da mi se ne prevrsa. Malo ću pomurat. Možda može stati. Biće tu, ja mislim, tamo super dva rida. Ma ovo, ljudi, samo za njih nema. Neće biti niko ni od gostiju, ni ništa tu. Da ona ima da se zasladi, ona i njena čerkica. E. Mogla sam staviti jednu foliju sad preko. Što mislite? Je li bilo tako okej? Ovako, jer kad bude uzimala, da ne uzima, da ne skida i drugi sloj baklave. Može tako, jel da? Da vidimo. I mogu vam reći da su mi slađe ove baklave u ovim manjim tepsicama, ko što sam sad napravila ovdje. Nekako mi je ovo ljepše, sočnije, slađe, ne znam zašto, ali razmišljam da čak više i ne pravim nikad u onim velikim tepsijama. Da mi je ovo ovako više odgovara. I suprug je čak pojeo dvije. Rekao je da je jutro spojeo jednu kad je bio na pauzi i da je danas spojeo još jednu.
Mislim, on koji ne voli uopšte baklavu, eto, možete da zamislite. Možete da zamislite koliko sam da njemu tog svijela. Čekaj, sam ja u prošlom vlogu snimala kak se... Jesam, da. To je jučerašnjim vlogu sam snimala. Šta sam sve stavila i kako sam je pravila, pa eto. Možete da pogledate. On je neki ćoštić otpao, to neću. Šta još mogu da stavim? Možda još ovo je vrko. Ali znate šta, svu je ona, sav je ona zaljepo popila. Evo. Ma to je super. To je ekstra. Poklopim i torbu mogu da nosim. Ma ovako bolje. Nego da nosim u tepsi i gledam će se prosuti. To bi bilo, ljudi, tu. Eto. Dva reda bakla. Nisam ni brojala koliko imam. Koliko je bilo otprilike komada. 2, 4, 6, 8, 10, 20 komada. Znači, super. Eto. To bi bilo to. Evo, nismo ni gruži. Možda i to brojka, mislim. I ovo od voća što ima, mandarine, šljive. To bi bilo to, narode. Hvala vam na gledanju. Sljedeći vlog je kad krenemo za Švajcarsku, snimat će ovom, eto, mi se gledamo sutra u novom videu. Pozdrav, čao! Tri dana kasnije, samo su četiri bombonjerice pojedene. Eto, toliko o tome koliko nam se sviđaju. Ali sa nekom surakijom, pa za tolike rogusari. Tako da, mislim, vjerovatno svaki dan pojedemo. Tako da će dugo trajati. Najbolje kupovati ove, znači najskuplje, i onda će vam trajati dugo. Zato što nisu fine i trajat će vam zato dugo.